Pratite emisiju 15 minuta. L'artiste est visible, ili umetnica je vidljiva. Tako bih opisala gošću Radmilu Bakri, koja je prepoznata ne samo u Srbiji, već i u Francuskoj, Evropi, pa i svetu, a njena pesma i muzika bude emociju, nostalgiju i čuvaju vrednosti sa naših prostora. Dobrodošli u emisiju Južnih vesti. Hvala. I dobrodošli u Niš. Evo, povod za ovaj razgovor jeste festival klasične muzike Konstantinus, koji se održava nakon dve godine, nakon pauze zbog koronavirusa. Kako su vas prihvatile Nišlije, kakvi su vaši utisci nakon koncerta, pošto ste otvorili festival i prvi put nastupate ovde u Niš? Nisam znala. To mi je baš čast. Jako sam ja rođena u kraju, u Leskovcu, nisam nikada pevala u Nišu, da kažem profesionalno. Publika je bila fantastična, bilo je puno i bilo mi je drago da podelim moje muzičko umeće i znanje sa niškom publikom. Jel smatrate da su ovakvi, ajde da krenemo od samog festivala pa ćemo kasnije o vašoj karijeri, jel smatrate da je važno da se neguju ovakvi festivali, da apsolutno, čuvaju? Apsolutno. Gledala sam nekoliko programa i baš su eklektični i dajete, da kažem, izbor koji je privlačan i raznovrstan. I drago mi je da sam bila deo tog programa. I to na otvaranju samo. Da. Evo, rekli ste da ste vi iz Leskovca, odnosno rođeni ste u Leskovcu, ali ste svoj put nastavili, izabrali ste Francusku da to bude, da tamo nastavite svoj život. Da, ja sam još, kad sam bila, ja, da kažem da pevam od malena, to je normalno, ali sam, naravno, kad sam bila u gimnaziji, pevala sam po festivalima našim u Srbiji, osvajala sam nagrade u Knjaževcu, to je bio veliki festival, vi ste mladi, ne znate. Onda sam puno nastupala na našoj televiziji i komponovala sam na stihove naših pesnika, Miroslava Antića, Stevana Rajičkovića, Desanke Maksimović. Eto, to je moja, da kažem, karijera je počela ipak u Srbiji. U Srbiji. A kako je došlo do ideje da odete u Francusku? Do ideje je došlo... Studirali ste na Sorboni, da pomenem i to. Do ideje je došlo što sam ja, još kad sam imala, ja sam u 10. godini znala da će francuski jezik da bude moja budućnost. Ja sam čula mog starijeg brata, kad sam imala 10 godina, kako uči na pamet neku pesmicu na francuskom jeziku. Tad se francuski jezik mnogo više učio nego danas. I meni je to ličilo na neku muziku, što i jeste. I ja sam rekla sebi, to će da bude moja budućnost. I onda sam sve... Ja sam francuski jezik učila više nego što su nam predavali u školi, u gimnaziji. Onda sam dobijala časopise i kad sam završila maturu, otišla sam da studiram u Beograd, a onda sam videla da isto ni tamo da neću mnogo više da... Mislim, nije to nešto pretenciozno, ali sam imala priliku da odem u Pariz, gde sam se upisala, onda upisala sam se na Sorbonu. Tamo sam, prvo sam studirala francusku književnost, pa sam studirala etnologiju na jednom drugom fakultetu, pa sam se vratila na Sorbonu za muzikologiju, da bi se bavila etnomuzikologijom i istraživala sam stare muzike celog Mediterana i naravno naše. I naravno naše. Ja imam toliko partitura naših starih pesama koje ni ovde niko ne zna. To je sve iz Akademije nauka bilo objavljeno iz muzičkog odeljenja. I to sam, eto... Znači, to su tri fakulteta, ako se ne varam. Završili ste tri fakulteta u Francuskoj. Kako je izgledalo taj vaš put? Da li je bilo neke borbe, pošto dolazite iz druge zemlje, ili su vas prihvatili odmah? Pa to je sve spontano, ne znam kako.
kad sam završila fakultet, onda sam počela više muzikom. To su tako susreti. Onda ja sam mnogo sarađivala sa francuskim kulturnim centrima u celom svetu. To su isto organizovale francuske ambasade. Ja predložim program i njima se sviđa i oni me angažuju. Imala sam turneje svuda, bila sam u Americi, bila sam u Bagdadu, bila sam u Evropi, samo nisam bila u Irskoj. U svim drugim zemljama sam pevala. Verovatno je prezime Bakri, da. Ili je to umetnički ovaj... Ne, to je ime mog supruga Francuza. Ja sam njega upoznala skoro 2 godine posle mojih studija. No, bila sam još na fakultetu. I onda sam ostala... Mislila sam u početku da ću da se vratim, pa ću da možda predajem francuski jezik ili... Ali ja sam ostala tamo za uvek. Kad vidimo vas, sada ste nastupali ovaj sa gitarom, vi i gitara i pesma, na izgled deluje jednostavno, ali verujem da je itekako ovaj, teško. Koliko ulažete i koliko ste ulagali u komponovanje, u interpretaciju, osvajali ste brojne nagrade? Da vam kažem, ja sam gitaru naučila prvo sama u 14. godini. Tako je bilo u kući ta gitara koja je tako stajala u uglu, namenjena mom starijem bratu koji nikad nije naučio. I onda sam, i naučila sam, ako bila sam sama, i onda sam, svirala sam flautu malo u muzičkoj školi, ali sam solfeđo naučila, prvo sam počela gitaru, onda sam solfeđo naučila posle, da kažem, ne od 7. godine, nego malo kasnije. I onda to mi je bio, komponovala sam sama. Sviram isto i harfu, ali to je jedna harfa, da kažem, više srednjevekovnog renesansnog oblika koja je rađena po narudžbini, koju nisam donela. To možda drugi put. Nastupate i sa njom, tako? Nastupate i sa harfom? Da. Imam i sa harfom na YouTube-u, možete da vidite. Sa jednog CD-a. I gledalci mogu da uđu na YouTube, da pogledaju vaše nastupe i da dođu uživo da slušaju i gledaju, jer je to na neki način muzičko-poetsko veče. Da. I na neki način i interpretirate i glumite kroz pesme. Da, ono što pevam, da, pa ne mogu da pevam bez emocija se nekako... Ne može. Bilo bi ravno. A kada uporedite Srbiju i Francusku, da. I muziku klasičnu, jel postoje neke razlike, koliko se tamo neguje, neguju te vrednosti, koliko je ovde? E pa sad ne znam na koju muziku mislite. Ako mislite na... Na ovu muziku koju vi izvodite. Na staru, da, francuska muzika je jako bogata, isto naročito... naročito renesansna, naravno, barok muzika, francuska, francuski kompozitori, naravno, mnogobrojni. A naša, mislim, njihova izvorna muzika nije, da kažem, mnogo komplikovana kao ove drugi žanrovi. I tu nisam... Da, i imala sam i to u programu. Imala sam čak jedan program koji sam pevala za 200 godine Francuske revolucije, koji sam pevala u Frankfurtskoj operi, koja je organizovala jedan tako festival, nekoliko koncerta da posveti Francuskoj revoluciji. Znači, tu sam ušla u neke druge tajne francuske muzike. A kada uporedite ovde sa Srbijom i sa festivalima ovde i sa... Pa ne znam da vam kažem, iskreno meni je malo nezgodno da to kažem, ali ja ne znam, ja recimo ne znam naše pevače, ne živim ovde. Dođem samo da vidim familiju, isto. A koliko je za vas značajno da kroz obradu pesama narodnih, srpskih, makedonskih čuvate tradiciju? Pa ja sam imala programe, isto što sam pevala po festivalima internacionalnim, pevala sam naš program, apsolutno.
ono i neku makedonsku, neku srpsku, neku bosansku, kad smo bili Jugoslavija. Jel vas vuče da to pevate, ta apsolutno, nostalgija, ja to emocija pevam, prema pevam svoje ja to i dan danas. Uh-huh. Pevam onako mojoj obradi sa gitarom, naravno. Da. Istraživala sam isto i sefardske pesme, rekla sam malo pre na koncertu, od španskih Jevreja koji su se nastanili u Sarajevu. Ali ima ih i u Beogradu, naravno. Pa evo, mi smo u sinagogi, bilo ih je i u Nišu. I to su jako lepe pesme koje su jako bogate zato što su to pesme ladino, to je španski jezik, pa tu ima španskog melosa pomešanog sa našim slovenskim, to je sve i to daje neki amalgam koji je jako interesantan, kao što ova poslednja pesma što sam pevala. A imate i ovaj program, odnosno pisali ste muziku za na stihove naših poznatih pesnika, da. Pa ste rekli da ste mnogi od njih lično i poznavali. Apsolutno. Kako ste došli, je li upravo to poznanstvo ideja za takvu vrstu nastupa? Kad sam ja došla da studiram posle gimnazije, otišla sam da studiram filološki fakultet u Beogradu, to je trajalo godinu, dve, pa sam onda otišla u Pariz. Mene je neko zapazio, jer sam ja već komponovala na stihove Miroslava Antića, to imate na YouTube-u isto, oproštaj. I onda su, naravno, onda kad vas neko zapazi, onda vas drugi, onda sam bila stalno po književnim večerima sa Desankom Mira Alečković, Desanka Maksimović, Miroslav Antić, Stevan Rajičković, i to tako ide lančano, tako, i to je bilo pre Pariza, ja sam nastupala na našoj televiziji. Bila je jedna emisija koja se zvala S pesnicima na note. Ja sam pevala moje pesme, a pesnici su bili prisutni u emisiji. Samo to je bilo, wow, 70. godina. To pokazuje koliko trajete i koliko vas publika voli. A ja sam u najavi napomenula, umetnica je vidljiva. Jel smatrate li da je umetnica vidljiva, pored toga što se danas mnogi nazivaju umetnicima? I oni koji zaista to jesu i oni koji, da kažemo... Mislite na programu muzike? A u kojem smislu vidljiva? Mislim vidljiva, prepoznata. Ljudi dalje imaju taj osjećaj prema nečemu što je kvalitetno, vredno. Pa ja sam na muzičkom planu sebe smatram prepoznatom. E sad prepoznajem i druge, naravno. Mislim, za ono što radim sam prepoznata. Imala sam uspeha svuda gde sam nastupala, a htela sam ovo da vam kažem, uvek kad sam imala koncerte, ja sam uvek učila jednu pesmu iz te zemlje. I na kraju koncerta sam pevala sam na turskom, na arapskom, na norvežanskom, na svim jezicima gde sam, i ljudi to ljudi jako vole. Evo, čuli smo malo čas i na italijanskom. Da. Ja te jezike, dobro, pričam italijanski, studirala sam nemački, francuski, naravno srpski. To su jezici koje pričam, koje sam, komotno sam. A povezani ste i sa filmom, i sa mjuziklima, sa pozorištem, komponujete muziku i za filmove. A to je bilo, da. Kada je to, je li dalje to radite? Ne, to je bio jedan trenutak. A da, ali pevala sam isto, pevala sam muziku u filmovima, ali ono kratkometražnim. Nisam pevala u nekim poznatim filmovima. Jel volite da se vratite u Leskovac ovde na jug da, Srbije? Da, na trenut, na nekoliko dana, ali ne bi mogla više da živim ovde. Zbog čega? Ne znam. Pa ne mogu, tamo mi je. Tamo sam provela 2/3 života. Od 20. Prvi put sam imala sam 21 godinu, pa sam došla, tako od 20, da kažem od 24. Da, od 24. pete godine sam tamo, do danas.
Ne mogu, ja i sad kad sa vama pričam nekad prevodim sa francuskog. Još imam leskovački akcenat, pa mi to malo je neki kompleks, da ne pogrešim padež. Dobro, to je. A htjela sam da vam kažem da mi je izašla knjiga poezije. Dobro, kako se zove ova knjiga? Izašla mi je knjiga poezije na bilingual, na srpskom i na francuskom. Izdavač je hteo da pravi dve, jer sad sa internetom može da se kuca na svakom jeziku, bilo gde da se štampa. Ali mi smo napravili jedna stranica srpski, jedna zove se Ljubav je svileni bodež. Imam je ovde. Imam je ovde, mogu da vam je pokloniti. Rekli ste da pevate uglavnom o ljubavi, pa tako ste i naslovili ovaj knjigu. To tako dođe, to su najlepše, da kažem, pesme. Koliko je ljubav za vas pokretač u svemu tamo, u pisanju i pevanju? Pa nije samo za mene, to je glavni motor, apsolutno. Prevela sam, sad kad sam... Idem u Beograd da mi jedna prijateljica koja je naša akademičarka bude lektor za knjigu. Ja sam prevela francuske pesnikinje od srednjeg veka do danas. Jednu antologiju koja će da izađe, sad se srećem sa izdavačem u Beogradu iduće nedelje. Eto. Znači i dalje ste tu, i dalje ste ovde. I za kraj sam htela da vas pitam, videla sam na koncertu sada da je bilo i dece. Koliko vama to znači što i mališani slušaju, u stvari od malena? Pa meni je to, ja samo može da bude jedan kompliment, još su bili tako, baš su, nisu mrdali, da kažem. Baš su bili impresionirani, da kažem. Baš mi je bilo drago. Publika je, mislim da su uši mladih, starih, srednjih, ako im muzika godi, mislim, ušima je dobro. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Južnih vesti. Drugi put. I srećno. Hvala. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Tamara Tasić.